Kanal Eksplozija vam prikazuje. Marija Kulić i Filip Car zaratili preko medija. Filip izneo šokantne tvrdnje o Mariji i bebici. Filip Car je prokomentarisao odnos Marije Kulić sa Zolom i bebicom. Nakon toga oglasila se i Marija Kulić koja je žestoko potkačila Cara sledećim rečima. Hajde nek dođe ona karikatura od čoveka glava ko u slona, a noge kao pritke paradajza koji večito glumi nekog kriminalca i mafijaša u realitiju, sem kada je tamo Kristijan. Onda je Car mali mišić koji pobegne u rupu. Mafija nad ženama u realitiju, a kada izađe beži i ne sme da izađe iz tog sela. Hajde, pošto preti Miljani preko telefona da će da dođe u Niš da uradi ovo i ono, neka dođe. Ja sam kod kuće, neka dođe da vidimo kako će on da zapali kuću i da ubije ovog ili onog. Sada smo u spoljnom svetu pa nek izvoli, a ne da priča u realitiju devojčicama kako je mnogo opasan. Čujem naziva karikatura Miljanu pogrdnim imenima. Tako svoju mamu neka zove. Proziva Nenada, a njega žene i tuku i varaju kao vola u kupusu, kaže Marija. Car je na ovo žestoko uzvratio Mariji šokantnim tvrdnjama o njenom navodnom bliskom odnosu sa bebicom, pa je progovorio i o navodnim pretnjama i o tome kako su ga Kulićke, kako on tvrdi, prevarile za novac, tačnije pozajmicu. Filip je rekao, ta baba je smešna, njene priče su mi jače i od Kristijanovih i od Hans Kristijanovih. Jel ta žena vidi šta je uradila od rođenog deteta, unovčila je bolest svog deteta da bi stvorila sopstvenu egzistenciju, do juče su joj detetu se borili za život, a već danas joj jašu kćer kako stignu. Šta će, da je nije onako jadno gurnula u show biznis, još bi poljski WC imali. Nikome nisam ja pretio, neka slobodno izbaci snimke i poruke gde ja to pretim. Pa nisu oni ni prvi ni zadnji koje sam za male pare kupio da mi beže iz života. Miljana je plakala da su joj kamatari za vratom, da platim njen račun i da joj dam 700 evra da ode detetu. A Marija je sudelovala u toj prevari i rekla mi na telefon da joj ja ću ti dati. Nikad nisam bio materijalista, ja za to neću pristati, oni se neće obogatiti, ja to ne bih nikada spomenuo, da Miljana prva nije rekla i lani i ove godine. Mariji neko opasno drma kavez, pa se Pamela Kulić Anderson mnogo uzvrtela. Znate šta je najveći problem? Ona je u tajnoj vezi sa bebicom. Bebica je oprašuje u slobodno vreme, kad god nema Miljane, on se na ovu pačavru popne. I onda ne znaju šta rade. Mariji se iz Zola svideo, to je javna tajna. Najveće kontroverze, prevare, blud, nemoral, nečast u Srbiji i Nišu dolazi od te porodice, a začetnik svega je gospođa Kulić, kaže Filip Car. Baba je ozbiljno sotonizovana, oni su totalno ispričana priča, svi zajedno izbledeli su, zato se i kače za mene. Samo preko mene sve te budaletine iz realitija mogu biti zanimljive. I na kraju očekujem što pre Marin ulazak i njenu intimnost sa bebicom javno. Vreme je da učine nešto konkretno.